Gospođo Milanović, evo nas na promociji vaše knjige Dukat i divlji pelin. Posebno je interesantna ova knjiga s obzirom da je na osnovu nje urađeni film Zona Zamfirova drugi deo. Ali ajmo najpre da predstavimo vaše delo, šta ste vi nama u toj knjizi opisali, kakvi su tu motivi ljubavi, o čemu se radi? Knjiga Zona Zamfirova, šta je bilo posle, objavljena je pre desetak godina. To je nastavak Sremčevog romana Zona Zamfirova. Ta knjiga sada ima naziv Dukat i divlji pelin. To je novo izdanje dopunjeno novim poglavljima i novim zgodama. Naravno, pošto je nastavak, nastavlja se tamo gde je Sremac stao, posle svadbe. Ljubavni zapleti, ali ne samo ljubavni, to je odraz vremena, onoliko koliko sam kao autor uspela da uđem u duh epohe, a radila sam na tome, Sremčev govor, humor koji je prisutan kod Sremca, a koji sam ja kao autor iz ovog podnevlja jako osetila i koji izvire iz jezičkih situacija često, ne samo iz nekih događanja, temperament, taj temperament je nešto izraženiji kod mojih junaka nego kod Sremčevih, upadaju razne zgode i nezgode. Ljubomora je motiv koji je takođe prisutan u filmu, možda čak i kao centralni motiv, jer film uglavnom prati jednu liniju knjige, dok je knjiga slojevita i ima mnogo više i događanja i priča nego što može da stane u sat i po filma ili koliko traje. Tako da, ženska ljubomora, Dukat i divlji pelin, izdanje je Lagunino. Dukat je jasna asocijacija, zlato adžisko, a Mane divlji, ona gorda, mnogo je tu problema, oženio se, ne promenio, nije se promenio i ženska ljubomora, bila opravdana ili ne, 300 čuda može da napravi. Kada smo nedavno razgovarali, pomenuli ste da sa likom Zone i likom Maneta mogu danas ljudi da se porede bukvalno u mnogo situacije koje ste vi opisali u toj knjizi. Ono što bih vas još pitala, da li na kraju pobeđuje ljubav? Ovako, odgovor na prvi deo vašeg pitanja je da bez obzira na protok vremena, čak bez obzira i na podneblje, neke vrednosti su neprolazne. A ljubav je jedna večna kategorija. Mislim da ljubav uvek pobeđuje. I tako i u ovoj knjizi. Knjiga je puna optimizma, puna dobre energije. Ja se nadam da će i film istu tu energiju da prenosi na gledaoce. Knjiga je imala nekoliko izdanja, dramatizovana je, sada je doživjela i ekranizaciju. Samim tim ona pokazuje da dobro komunicira sa čitaocima. Veliko hvala i puno uspeha večeras. Hvala vama.